Ništa, evo ljudi, mi smo danas tu da pričamo o Nigeru. Exposure to radioactivity can lead to serious health issues such as birth defects, leukemia and cancer. Sous aucun prétexte, je ne veux avoir de réflexe malheureux. N-word country. N-word country, da. The OGs. Ove, tako da, da, u principu kao to, verovatno ste čuli da je bio puč u Nigeru. 10.000 u Africi u poslednjih dva dana. Ove, tako da, jako je zanimljivo, zato što Boris je baš čovjek živi u Francuskoj. Ove, veliki je fan Makrona i njegovog prethodnika. I njegovog prethodnika, da. Ove, tako da, u principu, postoji jedan jako zanimljiv odnos. Meni je zanimljiva ova priča generalno, zato što za ljude koji žive u Srbiji ili su iz Srbije, a ne žive više u Srbiji, onako savršeno opisuje odnos države, misli, koja jeste sila, bela sila, koja deklamuje sebe kao ono, kolevku civilizacije savremene, kao najviši doseg mogući ljudske civilizacije i zapravo odakle taj prosperitet dolazi, kako se grade, mislim, odakle pare za lepe zgrade u Parizu, odakle pare za business district ono, u Parizu koji je ludilo. Da. I mislim, generalno kao taj šok koji mi imamo kao kada odemo u velelepne gradove Evropske unije, da zapravo treba da znamo da to gde raste negde mora da otpadne, mislim. Negde mora da umre da bi se negde iskopa, da. Da se iskopa da bi se negde podiglo. I jako je zanimljiva priča baš o Nigeru, zato što je to jedna od uporno najsiromašnijih država na svetu. Nikako Borice neće da shvate. Neće da usvoje protestantski mentalitet. Da. Poštuju institucije i vladavinu ljudskih prava. Da. I uglavnom, sve je jako kompleksna priča, mislim, nije ovo za jedan podcast, ovo je za godinu dana podcasta, mislim, šta sve može da se otvori odavde, ali u principu, da, umešana je i Rusija, umešana je i Kina, umešana je i Evropa, ceo otprilike, ja to zamišljam, Boris, ovako, kao da imaš, znaš kako imaš one fault lines, ja ne znam kako se to zove, između tektonskih ploča. Aha. I onda to, imaš kao... Pukotine, jebim li ga, ne znam, kako bi ono... Pukotine, da. Mesto gde se dodiruju tektonske ploče i onda tu gde se dodiruju, tu pucaju zemljotresi, jer se tu trenje pravi u tom pomeranju. I zapravo ja vidim da je taj deo Afrike i Ukrajina, da su to tektonske ploče, ono, gde se dodiruju evropske civilizacije i američke i ove istočne. I onda bukvalno se tu, ono, drobi teren i nastaju najveće borbe. I čak su nekako i po religiji, i po kulturi, i po svemu su nekako tu, otprilike Ukrajina je tačno ta ono, mesto gde se sudaraju ta dva sveta i ovaj deo Afrike isto bukvalno. Ali ajde, kaže, evo meni, ja sam sad izblabetao, ne znam nija šta. Ne, ali... dobro, sve, mislim, nemam da, kako se zove, se uspratujem ničemu što si rekao, to je u principu jedna jako važna stvar, je tih nekih oko 500 godina kolonijalnog nasleđa u Francuskoj, gde su oni isisavali bogatstvo, mislim, resurse, ljude, rad, mislim, ljudska tela koje su prodavali kao robove i to, eto, mislim, ono, pola milenijuma unazad i od toga su se strašno obogatili, znaš, to je, znači, bukvalno od kada je krenuo taj, mislim, od otkrića Amerike na ovamo, je taj kolonijalni proces išao onako sve jače i jače i onda je došao do nekog svog zenita, da kažeš, početkom 20. veka, ono to 1920. ja mislim, su i Francuska i Britanska imperija imale ono najveći broj teritorija i najveći broj kvadratnih kilometara koje su kontrolisale. Tako da je onda od tog trenutka to krenulo malo da opada, znaš,
I to je zanimljivo, mislim, kako si ti napravio tu analogiju između Ukrajine i Nigera, o čemu ćemo, ja mislim, dosta pričati. Zanimljivo je primetiti da su to 20. godine, tačno onda kada Sovjetski savez, jel te, stupa na scenu, Da. kada ta kolonijalna moć kreće onako da opada, da se dovodi u pitanje, posle Drugog svetskog rata, kada, mislim, Sovjetski savez, jel te, dobija taj rat, što mi sada uporno zaboravljamo da su oni dobili taj rat, da su tu Amerikanci malo pomogli sa strane, znaš, ali ono, nas Hollywood bombarduje filmovima proteklih 70 godina da su oni pobedili, a ne neki tamo, ono, krezubi Sovjeti. Tu onda kreću i ti, ono, antikolonijalni, to jest dekolonijalni ratovi, znaš, svuda po svetu, što, mislim, Sovjeti, jel te, sponzorišu. I onda kreću te zemlje po Africi da se oslobađaju, kreće, znaš, serija tih komunističkih ustanaka u Latinskoj Americi, mislim, cela se, ono, ovaj, zemlje menja oko toga, znači to su sve, ono, 50. 60. 70. godine, mislim, rat u Vijetnamu, između ostalog, ovaj, i na toj liniji krenuo bio, da su se Vijetnamci borili protiv svojih francuskih kolonista, i onda to ide tako nekako, znaš, kako tako dok Sovjetski Izvini, savez postoji, reci. izvini, nešto što je zanimljivo, da je Francuska, brate, da, bila umešana u Vijetnam, Francuska je bila umešana u Libiju, početak Libije, brate, za Kadafijem, pa su u Ameri uleteli, i evo i ovde, brate. A, to, Francuzi u useru, Ameri uleteo. To ti je kao ta, ono, matrica. Mislim, tako imaju dogovor, ono, još od američke i francuske revolucije. I uglavnom, to je neka priča, znaš, da dok je Sovjetski savez postojao i dok je bio nekako u snazi, onda se sve to oslobađao, mislim, što nominalno, što faktički tih svojih kolonijalnih gospodara. E, onda kad je Sovjetski savez raspao, znaš, onda je to sve krenulo da se vraća, u staro stanje stvari. Ali Mislim, kako na stilizovano, zapadu. Borise, nije bilo isto. Pa nije, da, Nije dobro, bilo to je isto. jedan jako, a mislim, to je potpuno neka druga tema, ali ajde, možemo se dotaknemo ovde, naš taj neokolonijalizam, gde neće ono pošteno kao ranije što su da dođu, pobiju ti pola populacije, pola ti stave u rudnike i kao, brate, radi sad si robi, to ti je to. Mislim, to je negde pošteno konceptualno. Sada neće to da rade, nego će da kažu, e, ne znam, treba vam demokratija, izbori, ono, sloboda štampe, znaš. Kao Da. vi niste, ono, zaostali ste, morate da se razvijete, morate da usvojite naše standarde, morate da potpišete niz trgovinskih ugovora gde privilegovano mesto dajete, ono, naš, francuskim kompanijama da vam one eksploatišu rudu, mislim, i tako dalje, i tako dalje. I sve je nekako tako u rukavicama, znaš, i sve je u principu isto kao što je bilo onda da te, ono, kolonizuju i crpeti sva moguća bogatstva i ljude. Ali ja to se više ne zove tako, nego te zemlje imaju sad neke kao svoje, ne znam, ono, zastave, naš, svoje kao predsednike, koji su opet, ono, kolonijalni upravnici. Da, I da, ono, da. to je negde sada, naš, što sam pričao, mislim, vrlo kratko i vrlo sumarno istoriju kolonijalizma, je zato što je ta veza sa Sovjetskim savezom jako važna, znaš, zato što je kako je Sovjetski savez ono prestao da postoji i da bude neka značajna sila, tako su te zemlje krenule da se vraćaju u svoj kolonijalni status. I sad kako je krenulo ovo sranje u Ukrajini, što kaže šta, tektonska ploča se pomerila, pa je to krenulo da uzima svoj danak i na drugoj strani sveta, znaš. Da, da, Opet da, da. se, ono, vraća se ta neka Vraća se istorija. scenariju, da. E pa da, znaš, ono što smo pričali, ja mislim da je ovaj sad naš razgovor nastavak onog našeg razgovora od pre godinu i nešto dana, ono stvaranje istočnog bloka, znaš, i Da. istočne megacivilizacije. I ja ne znam da li sam tad bio rekao, možda jesam, ali ako jesam, evo ponovit ću, da za mene to više ono jug-istok, znaš, ono kada pričaju o globalnom E, jugu, bravo, da, treba da ispravimo to to je u govoru, kao, da. da, znači globalni jug je u nekom, mislim, pre svega u Američkoj akademiji, oni to koriste kao termin za zemlje trećeg sveta, te zemlje koje su ono sureksploatisane, te zemlje iz kojih dolaze sve vrednosti, mislim, u kojima se uglavnom nalaze rudnici i te zemlje gde se sele fabrike na kraju zbog ono jeftine radne snage, znaš. Da. Tako da je u tom smislu sad kad je krenulo ovo sranje u Ukrajini, to je ono jako, jako povezano sa ovim što se sad dešava dole u Nigeru. Da. Pa, Tako da mislim, to je ono. pogotovo zato što je zato što u smislu ponovo afričke zemlje neke, ne sve, znači to kad se kaže, isto treba čisto vidim na vestima da ljudi Afriku tretiraju onako Afrika. Znači kao Da, to je kao jedna celina. Afrika protiv Putina, kao mrš bre, govno je. Znaš kao, ili Afrika nas voli, kao
stvarno džihadisti, znaš, kao Egipt, ono, Arapi, Zulu pleme, kao, brate, si normal. Mislim, treba da prestanemo to da tretiramo taj kontinent kao ono, kao, taj ogroman kao, kontinent. Da, da, kao jednog crnca. Neke brown boje koji je u fazonu kao I love you master or I don't love you master. Tako da to su sve potpuno različite države, potpuno različite kulture, istorije, oni se mrze međusobno. Ko mi, Hrvati, Bugari, Rumuni, znači ovaj, ono, Sudan mrzi, brate, Egipat, mislim, ratuju ljudi, ono, normalni ljudi, ko mi. Da, normalni, da. Sve rade kako treba, da. Sve rade kako treba. I, ali se događa baš, i meni jako zanimljivo da bukvalno se, znači, evo, zapisao sam, pazi ovo, brate, ludilo, znači, od 52. Propalih i uspešnih pučeva u Africi je bilo 17 u Sudanu, 11 u Burundiju, 10 u Gani, Burkini Faso, Sierra Leoneu, 9 u Gvineji, 8 u Beninu, Nigeru i Nigeriji. A pa i sad ovo, od samo 2017. Na cijelom svetu je od 2017. bilo 17 pučeva, od njih je 16 u Africi, brate. Strava je. Brate, pazi. Znači, ljudi hoće da reše problem. Da. Pa znaš šta, znači, nekako, ja mislim da će ga nekako rešiti, brate. Pa ja se nadam da hoće, ja sam ono svesrdno na strani ovaj, vojne hunte, kao i obično što sam u ovakvim situacijama. Ali mislim da postoji tu razlika između vojnih pučeva koje su pravili Afrikanci da se oslobode od kolonizatora i da znaš, izbore za neku nezavisnost. Naravno. I onih pučeva koji su im organizovali, mislim, sa strane ovi sa zapada, kada su hteli da se bore protiv njihove nezavisnosti. Da. Tako da tu postoji, znaš, te ono, mislim, revolucije i kontrarevolucije. Sad, kao revolucija ono što ljudi sami hoće da urade, da se oslobode, a kontrarevolucija kada ih pritisnu, mislim, kada je taj puč finansiran, jel te, od strane domaćih izdajnika i strane Da, sve slučajnosti su krajnje slučajne. Sve sličnosti takođe. Ono. Tako da, koja je Srbija avangarda, vrati mi. Pa jeste, znaš, ja stvarno mislim to već proteklih, ne znam koliko decenija unazad, da ono što se desilo u Jugoslaviji je baš onako ozbiljna, mislim, što ti kažeš, avangarda, ono ozbiljno najavljuje šta će se dešavati posle u svetu narednih decenija. Znaš, s jedne strane i taj, mislim, raspad ono Jugoslavije negde najavljuje raspad Evropske unije, a s druge strane to kako su, jel te, rešili Jugoslaviju, mislim, znaš, to imaš kao neke lokalne nacionalizme, pa oni sad odjednom se mi više ne možemo s našim komšijama, odjednom se sećamo, znači, kako smo se klali proteklih, ona, ne znam, 100-200 godina, nebitno, odjednom je to nepremostiv problem. Znaš, mislim, isti recept kao u Africi, ono, kada prosto čitaš o istoriji tog kolonijalizma, kao da čitaš jebote ono istoriju Jugoslavije u proteklih 30 i nešto godina. Mislim, post-jugoslovenskog prostora, da kažem, znaš. Da, tako da oni nisu menjali taj recept, onako, mislim, a i što bi uspešan je recept, ono, što ga menjati, znaš. No, ovaj put je drugačije, mislim, i jako je drugačije od proteklih, sad ne znam koliko pučeva tamo, zato što se sada dešava ovo sranje u Ukrajini. I između ostalog, zato što čak i ljudi s kojima ja pričam ovde, znaš, neki ono i Amerikanci i Francuzi, ono, govore krajnje iskreno da su oni slupali, mislim, sumanutu količinu oružja u Ukrajini, razumeš, da je ceo zapad ono poslao, jebote, neću joj kažem sve što su imali, ali dosta od toga što su imali, u Ukrajinu i da je to tamo sprženo, razumeš, znači da ono sad oni i da hoće u neki ozbiljniji rat, nemaju čime, znaš. Da. Mislim, pazi, to je u Americi jedno problem, ono, koji ima onoliko oružje i koje, ono, proizvodi, brate, oružje i to je ono najviše što, mislim... To ćemo, pričit ćemo, brate, o toj američkoj vojsci, brate. Mislim, meni se to, ono, sve više, hoću da napravim podcast koji se zove Papirni orao, brate. Znači, ono... Da. Znači, kako rekao Mao da su oni tigar od papira, da, to je, ono, čuvena izjava.
Pa da, bolje da je rekao papirni orao. Pa dobro, da. Da im malo bocneš, da im prcneš malo ono gorla glupog njihovog. Ove, ali uglavnom, mislim i cijela ta industrija, to je vrlo, nije to uopšte kako to nama delo. To, kako Tom Cruise prikazuje, to nije baš ove, tako sjajno. Ali, brate, bre, debeli su, bre, morali su da dignu, bre, Ameri čoveče, morali su da dignu limit za, se vi čito to? Nisu, ne, ne znam. Ne znam za koliko kila, nešto za 15 kila su morali da podignu za regrutaciju limit. Strava. Kapir kao nemoj, brate. Mišićna masa sve, brate, to su sad ono super podijelno. Mišić je teži od sala. Da, ove. Da, da. Ove, šta smo, kako skrenem lako je. Pa za ono oružje koje su ispucali, mislim, sad i Francuzi između ostalog. Ono, jeste, za to postoji rešenje i sad, uglavnom, Francuska je krenula, pošto Francuska ima neke, brate, ja nisam ni znao, znači to malo kad kreneš da grebeš, brate, ispadaju govna ono iz žaka, znači prosipa ti se, ono, umažeš se ceo. Postoji taj neki ECOWAS. To je neka EU, Francuska izmislila neku kao uniju naših kolonija bivših koje su za demokratiju, neki krep, brate. Ovo, i uglavnom oni sad pritiskaju taj ECOWAS koji je kao neka ono zgrada, brate, puna nekih birokrata u Africi koji su preplaćeni, da oni sad napadnu, da te države napadnu u Niger, pošto ne može Francuska, ono, loše izgleda, em su slali tenkove, em su slali sve u Ukrajinu. I sad pokušavaju da nateraju druge države da napadnu Niger, a sad moram da otvorim mapu, brate. Jebem te. You can't minimize zoom. Uglavnom, znači... Ne da se zoom, brate. Čuje o čemu pričamo. Da, da. Ne da ovaj... znači, uglavnom, bili su već pučevi u... samo da vidimo, Mali... Bili su pučevi, ja mislim, u Maliju i, čini mi se, Burkini Faso. To su dve države pored Nigera. Pa, da, treba reći da je Francuska bombardovala te dve zemlje. Znači, i da... Niko, usput, 2000, usput, da. Usput, onako kao. Znači, to je 2014. i 15. bilo. To su francuski mediji onako pokrili nešto. Evo je nešto malo bombardujemo Maliju. Evo, to bit će to, ono, sredit ćemo za par nedelja, znaš. Ali nekako najnormalnije, znaš, kada su rekli ono pašće sneg u decembru, mislim, bukvalno to se podrazumeva da oni malo bombarduju neku, nazovi suverenu zemlju i niko se nije cimao oko toga, znaš, kao čekaj brate, je li to objava rata, je li to agresija, kako ti dižeš avione tek tako na neku, znaš, tamo zemlju. Da, mislim, da. Nije se niko ovde kao cimao, jel ono, kršimo mi tamo neka ljudska prava, jel ubijamo neke civile, ali još bož sačuvaj, ono, ne, malo otišli da bombardujemo sve u redu, ono, znaš. Posao ko po običaju. E, ali sad, nešto je sad super. Super je zato što je sad druga priča, jer je, tu, jer je sad tu u regionu, u tom žbunju se mota i Wagner, brate, grupa. E, da, pa to je razlika, da. E, to je razlika. E, sad problem je što zapravo sad ti imaš privatnu rusku vojsku, to jest rusku vojsku. A mislim, da, nazovi privatnu, ali da. Kaj je privatni, mislim, yeah right. Ovaj, znači imaš tehnički rusku vojsku, rusko naoružanje, njihove antiraketne i anti... ovaj, kako se zove, protiv... Zapadnjački. Antizapadnjački sisteme, brate. Da. Koji se dokazuju u Ukrajini da šure. Znači, dokazuju se da ne da skidaju zapadne probleme s neba i ono, utufkavaju ih u zemlju, nego kao razbijaju, kao najbolje naoružanje na svetu, najdokazanije. Da, da, koje se dokazuje... I Leopard i kao sve, ono, Kimmer se sve, ono, brate, prže, da. Prže sve živo. Jesi gledao onaj rent onog Rusa? Ruskog vojnika? Jesam, da. Koliko je dobar, brate. On je, they send us Leopard, we fucking burn it. Kako se zove? Ne, bukvalno je, zato što je rat u Ukrajini, što je ogroman problem Zapadu, naravno u Americi, jeste što je rat u Ukrajini najveća moguća reklama za ruski vojni industrial kompleks. Da, da. Zato što ti imaš jednu državu
koja uspešno ratuje sa, ja ne znam koliko država, brate. Pa, ko, mislim, koliko ih ima u NATO, nešto, 30 i koliko, možda više, ono... Tako nešto, da. A manje više ceo NATO, da. Plus imaš, znači, naoružanje, još iz Južne Koreje su slali, brate, naoružanje. Da, da. Iz Australije, iz, znači, svih živih, jebote, savezničkih teritorija su sipali. S, i sad što je najluđe, što su oni slali, Borise, sve, sve zamislive sisteme koje su imali, stare, nove, najnovije, ove, one, brate, na pračku, na ovo, na, na daljinac, na... I, i kao i Rusi su za svaki morali da ono modeliraju svoje kao strategije kako će da ga obore ili ubiju ili šta god. I kao they got it all, kao drže rat, da, da. Drže front liniju, ovi šalju transformers, ovi tope, da. Ovi tope i, i to je jedno jezivo veliko iskustvo ratno. To je, znači Rusi su dobili ratnog iskustva. Znači, dragi Bože, i, i to je sad užasno veliki problem, jer sve što tebi treba tamo kad ti u Burkini Faso ili u Nigeru kažu, e, Francuzi su poslali helikopter, izgleda onako pečurkasto s nečim nazad, e, to ti je, ne znam, 12-13, uzmi onu zolju, meti joj ovo i oborit ćeš ga, brate. Znači, to je da, da. Užasno veliki problem, jer sad postoji jedna baza znanja kako se obara sve što Zapad ima da pošalje. I zato ja mislim da se oni plaše da, da išta šalju sada, plus bad PR, plus sve to. Pa, pazi, to je ono više faktora. Prvo to što kažeš da ono, se plaše da šalju, drugo što faktički imaju manje da šalju, zato što su poslali sve, vrate, su stucali ono, u Ukrajini. Da. Mislim, bila je priča za neke zemlje kao Slovačka, znaš, da je njima ono ostalo, ne znam, tipa dva aviona u celoj avijaciji, to da ono imaju čime da praše komarce, znaš, kao sve su poslali, brate. Mislim, bukvalno. E, strava, brate. Su ispraznili ovde kao magazine da ne mogu da proizvedu dovoljno oružja koliko se tamo potroši, znaš. Da, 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 da. I da ti su faktički situaciju da, i ako njima krene neki puč koji nisu oni napravili, nego su napravili neki drugi, da oni nemaju čime da idu da se kao bore tamo. Ne? Da. Mislim, i to je sad jedan on isto. Oni kao to što kažeš, huškaju te zemlje, tog njihovo, te njihove on, Afričke, Evropske unije, ovaj, mislim, te odane, jel te, robove, ovaj, da napadnu ove pobunjene robove i koji da. Će naravno da naprave proksi rad pre nego što dođu do toga da pošalju svoje, mislim, trupe. Ne? E, će u ne, da. Tako je, i sad stiskaju Nigeriju, brate, i to je meni sad kao please don't. Zato što, da. Brate, šta se desilo? Znači, Nigerije, Francuska krenula da drnda Nigeriju, da, da, pazi sad kako je to dobro. A to tako ljudi funkcioniše. Znači, Francuska drnda Nigeriju da napadne ono svoju Crnu Goru. Mislim, da. Znači, kao prvog komšiju s kojim imaju, brate, ono, kao da se usereš koliko veliku granicu, kao, e, aj vi pobijte se s njima i mrzite se 100 godina sledećih, ovaj, a mi ćemo da vam sipamo ono lovu i a pritom su sad Mali i ova druga, kako se zove? Burkina Faso. Burkina Faso izašli sa zajedničkom misijom gde su rekli, ako neko napadne Niger, mi ulazimo u rat, jer kao mi ćemo da branimo. Kao hoćemo, kao ro, pobunjeni robovi se udružuju. A da, i sad, do jaja, brate. Ali, ali sam ja u fazonu, mislim, kao strava mi je da postoji kao support takav, ali sam u fazonu kao, brate, nadam se da neće da pukne sad cijelo ovako sa zapali Afrika, zato što smrdljivi Macron, brate, neće da plaća uranijum po normalnoj cijeni. Pa da, to treba isto da kažemo da je ovaj Niger izvozi nešto koliko, 80% svog uranijuma u Francusku, da. Mislim izvozi, u smislu ovi brate dođu i uzmu kao... Da, da, uzmu ti iz ruku. Uzmu ti iz ruke. Ove, imaju kao tu licencu za eksploataciju uranijuma tamo i oni to plaćaju naravno puno ispod tržišne cene. I da je nešto, znači, mislim, većina električne energije u Francuskoj se proizvede iz nuklearnih elektrana, 87%, znači, i sad... To kad trećina, je krenutno... trećina je iz Nigera, brate. E pa da, znači, trećina urana koji hrani celu tu njihovu nuklearnu industriju dolazi odatle. E sad, kad je krenulo bilo sranje u Ukrajini, to pre godinu i nešto dana,
Francuska je imala tu, da kažeš, prednost u odnosu na recimo Britaniju i Nemačku, što je većina njihove struje dolazi iz nuklearnih elektrana, a ovi su se bili preorijentisali na gaz. To su se Nemci naročito bili, mislim, usreli. Da. Tako da kad su onda zavrnuli gaz, ono Rusi, kad su ovi njima uveli sankcije, onda su naši Nemci bili u ozbiljnom problemu, mislim i dalje su. Pošto su pozatvarali gomilu proizvodnih jelte kapaciteta, morali da ih sele koje kuda, morali da kupuju skupi plin ono iz Amerike. Francuzi su to donekle uspeli da izbegnu zbog nuklearne nuklearne proizvodnje električne energije. E sada je to da postalo problem, zato što je sada znači, ugrožena i ta proizvodnja energije. Znači oni ako nemaju, mislim, uranijum koju jeftino uzimaju iz Nigera, bukvalno mogu da pozatvaraju sve. Znači i fabrike, i toplane, sve. Znači sve ovde ide na uranijum. Znači. Ali meni je jako bitno reći da je da grad svetla da. Sija, ono pršti, brate, vidi se sa Marsa, brate, ga vidiš. Louvre, ono, gori u mraku, brate. A Niger, u Nigeru, valjda, ja mislim da... Tri sijalice imaš kod predsednika. Sve tri su kod predsednika. Onih, ono, time su ga platili sa tri sijalice, brate. Da, bukvalno da. A u Nigeru 14% ljudi ima pristup bilo kakav struji. Da, jebate, da. Znači, u smislu, ali to kad kažeš pristup, neko, to ne znači da oni imaju strojo, nego znači da imaju jednu žicu preko palme ovako, žicu na koju mogu da biraju da li će da upale sjelicu ili radio. Da, da. I kao, ili, to... ili da napune ono telefoni. Ili da, da, ili da napune telefon i to je sve. Da. I onda se popnu na palmu da uvate mrežu. Znači, mislim, kao, i sad imaš kao ono, i sad imaš, i sad ti u toj situaciji, bori se, imaš francuske političare koji govore, Niger mora da shvati vrednosti demokracije. Da. Kao, ne čujete kretenu, nema struju tupane. Da, da, nema čime kao, da upali taj radio, te čuje. Da, brate. Kao retardu, kao pričaš u prazno. Ali to je naš, ja sam čitao da... Kako je dobro jebate. Eiffelov toranj koji upale na minut svaki pun sat 4 puta svaku noć, znači on onako blješti od 10, u 10-11 ponoć i 1 ujutru, ta količina struje koja se potroši za ta blještava svetla koja izazivaju epilepsiju, je ono koliko tipa jedan manji grad potroši za, ne znam, jedno ono prepodne. Neka sumanuta stvar, znači, a to je potpuno da. Nepotrebno. To je potpuno nepotrebno da tebi Eiffelov toranj ono šljašti kao svako veče i da ono američki turisti budu jao, znaš, jedan minut. Ali zato što su Francuzi naprednjaci, brate. Nema, mislim, ne stvarno muzička fontana. Da, kurac. To ti je Eiffelov toranj. Znaš, to ti je, mislim, ja krećem, ono, krećem, brate, da gotivim naprednjake kad kapiram da su svuda. Mislim, kao da nekako to nije. Evropa, da oni, brate, to je. Da, mi smo u Evropi, jebote. Kao, vrate, ono Vučić kad traži da mu onaj butt plug na sijana na Beogradu na vodi. Ne! I ti si kao, koji trash! U isto vreme Eiffelov toranj isto radi. Isto to, da. Isto, brate. Da, ovo da. Je makar deblije. Da, pa imaš onu kulu na Beogradu na vodi, mislim, koja projektuje reklame, da. Znači preko cele kule. A ono jebate, kako ljudi koji žive tu, zamisli, platiš ono 7.000 evra za kvadrat. I imaš ona blještava svetla koja izaziva epilepsiju u prozoru, razumeš? Ovako, ono, odličen ti je prozor. I celu noć ti ono... Kao, Novak Đoković. Vidiš ono jednu poru, brate, na njegovom ono, obrazu. I to je tvoj prozor. Kao, tvoja spavaća soba. I ti si ono... Epizodu Seinfelda kad se nosili kod Kramera ima ona... Neka crvena svetla, ono, ovako, cijel dan ovako hoda. Blade Runner, brate, bukvalno. I vidiš bukvalno, onu kineskinju jebenu.
Samo vidiš nešto Đoko, a makar je Đoković. Da, jebote. I kao sad, znaš, imaš to ono, jebote, po celom Parizu, a da bi tamo u Africi imao to da nemaju, znači, ne samo leba da jedu, nego nemaju tu struju koju su svoji izvezli u, ono, u Francusku. I znaš, sad je to ogroman problem, jebote, ako njima, mislim, sad ono Niger otkazao poslušnosti, kao nema više uranijuma, ono, pakuj kofere, pali. Kao, kako bre, nema uranijuma, mislim, znaš, kao čega ćemo da pržimo svo to svetlo, znaš. Ne, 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 ja mislim da pitanje je šta će se desiti, pazi. Sad možda će Niger da traži, pošto inače, evo ponovo isto, to kukanje u Srbiji, kako znaš, kao Vučić je potpisao neke dokumente, prodaje nešto, nije pokazao, nije transparentno, nije pokazao papire koliko je plaćeno, to koliko košta. Znaš, to ti je svakim jednom nedeljno, Vučki, brate, nešto tamo proda jedan rudnik, da. Nešto mrlja po nekom papiru je kao ja sam potpisao ovaj papir. A pritom Francuska, ta Ora, kako se zove ta fucking kompanija koja kopa u, samo da vidim kako se zove. Da, neki njihov Rio Tinto, nebitno. Da, Orano se zove. To je inače, to je ljudi inače u biznis distriktu Pariza najviša zgrada. Najviša, najvelelepnija zgrada je zgrada koja u Nigeru kopa uranijum, brate. Znači, koliko im dobro ide posao. Orano firma je sakrila od javnosti dokumente i ugovore sa Nigerom. Eto, toliko o demokratiji, toliko o tome. Pa vidi, jedini problem je što smo mi tu na drugoj strani te demokratske palice. Mi smo oni, tako je, razumeš, mi smo ono kao evropski Niger. Koji moraju da potpišu, da. Da, i kao, znači, evo, dođite, brate, kopajte naše zlato, naš ono cink, mislim šta god, nosite, kao, znači, nama ostane, da, ne znam, 1% od toga, ili koliko već, ili litijum, šta god. Da. Znaš, ali isti mehanizam u pitanju, mislim, to ono bivanje kolonijom, tako da ogroman je problem sada što, kažem, ispucano oružje u Ukrajini, što Rusija i Kina, naročito Kina, investira toliko u Afriku, celu Afriku. Da, to je tek cela priča, jebote, da. Znaš, i što oni, mislim, Kinezi to jako pametno, kako već oni sve rade onako tiho i spontano, ne dižu nikakve pučeve, ne dižu nikakve ratove, ustanke. Znaš, to je onako više zapadnjačka priča. Mislim, ovde se ljudi prosto lože na revolucije. To nasleđe američke i francuske revolucije. To idemo, brate, da im jebemo majku. Znaš, Kinezi je ono kao, investirat ćemo u ovu luku, onaj rudnik, kupit ćemo ovaj prostor, ovu plantažu, znaš. Da, samo idu, da, tim, da. Razumeš, idu ono maksimalno... Znaš, koja je logika? To, i Rusi imaju taj sistem. To je, ali to bukvalno ne bih volao, ovo mi je sad što ćemo da otvorimo, možda baš mi je zakupano na sat vremena podcasta u Nigeru. To baš bih volao da ponovimo ponovo priču. Te imaš potpuno dve škole kako kupuješ lojalnost, kako kupuješ prijatelje. Ameri ti te nateraju da im budeš prijatelj. To su sociopate koji te progone na socijalnim mrežama, naš, kao, sve saznaju o tebi, ono, drkaju te, i na kraju će da ti tuku dok im ne postaneš prijatelj. A Rusi i Kinezi imaju jedan potpuno drugi onako sistem koji je, slušaj, kao, ti kao, u što veruješ, i ti si kao, ja sam Scientolog, oni su kao, dobro, koliko, super, Scientolog, ekstra, znaš, kao, šta god da im kažeš, tvoja stvar, brate, cepaj šta hoćeš, nego mi imamo ovaj neki kao čelik, imamo kao ove neke inženjere, oni znaju da savijaju taj čelik, pa možemo most, znaš, kao ako imaš reku kao voda, pa ne možeš kao da, znaš, da pređeš, mi kao možemo kao, savijemo čelik i kao ti onda možeš da pređeš. Ako hoćeš. Nikakav problem. Ništa ti ne, kao samo ti traže, ako hoćemo neku lovu, nešto, ajde napravimo neki deal. I nikakav problem nemaju da li si, brate, kako se jebeš, s kim, šta, koga, ver, boli ih dupe. Da, nije da, njihovo. Da, da. Nema veze s njima. I tebi je zapravo, i onda je afričkim državama lako da sarađuju s njima jer ih ne drndaju. Ne traže im Pride Parade, ne traže im
kap, kao, znaš, jer onda tebi, jer tebi Amer kad kaže kao, jel hoćeš most, ti kao, molim te, jel može most? Može. Hoću Pride Parade, tad i tad i tad, idem i dugo, i onda si ti kao, čekaj, ali kao, mislim, kao mi smo konzervativno društvo, ja sad kao imaću ogroman problem da objasnim Pride Parade, i on kao, hoću, Pride Parade! I ti si kao, oh, fuck, dobro, i ti kao, ljudi, slušajte, dobit ćemo most, a moramo da imamo Pride Parade i ljudi te kamenuju i skinu s vlasti. Kapiraš, kao tražiti retardirane stvari koje muče društvo, neko, kao, ja ne znam da li je muče to političare te da izvedu, brate, to. Da li je to neki kao viši nivo sadizma ili viši nivo da. Ono psihopatologije da ti tučiš nekoga, razumeš, i pitaš ga da ti prizna da mu se dopada što ga biješ, kao, jel tako da ti je lepo, jel tako da ti je lepo, ti kao, ne, nije mi lepo, brate, ono, biješ me, kao, ne, ali lepo ti je, brate, lepo ti je. I dok ne čuje da ti je lepo, neće da prestane. Znaš. Da. Kao to, ja mislim da je to prva razlika što ovi kada investiraju. Znači, Kinezi su to u fazonu, napravit ćemo luku, napravit ćemo ovo, napravit ćemo ono, puteve, sve može, evo, sve pravimo. Da. Dugovat ćete nam neke pare, to postaćemo, pričamo o tome, kao nije problem. Da. Mislim, dok su ovi u fazonu, daćemo ti kredit da ti ono, naši ljudi sve naprave i mora praviti parade i malo ćemo te bombardujemo usput. Znaš, potpuno i mora da ti se dopadne, kao, i moraš da si u fazonu, tako, mnogo vas volim i ljubim, kao. I slušaš Taylor Swift, da. Ti dolazi na koncert. Da, znaš, ti si kao, čemu, brate, sve to, mislim, znaš, ali pazi, imaš ti u prosto situaciju, kao da se vratimo da su, da je Zapad, mislim, silovao tu Afriku proteklih, ono, 500 godina, i nekako su se navikli da je to njihovo dvorište, oni uzimaju sve odatle šta im treba. Da, i onda se pojavljuju nešto Kinezi i Rusi sada sa druge strane i koji su u fazonu, mi ćemo kao da vas mnogo lepše silujemo, razumeš, malo ćemo, mislim, ono, kao da vam zapravo pomognemo, da vam dižemo životni standard, da ono od toga što ćemo da vam uzmemo i vama ostane, ne znam, ono, jedna četvrtina umjesto jedne stotine od ovoga što su vam ovi radili i vratite, ono, svi ti ljudi po Africi kao super, brate, ajde mi malo, ono, kao vama, da razumeš, budemo na usluzi i vi nama, prosto bit će i mnogo bolje, znaš. A znaš koje meni, izvini, znaš koje meni logika, da li misliš da možda Kinezi, pošto Kinezi razmišljaju u mnogo više decenija, da. Da li oni imaju možda ovu logiku? Naprimjer, mi ćemo da investiramo u državu kao osnovne infrastrukturne stvari. Znači, to je inače jedno, hoću, brate, poseban, samo kratak video o ovome, ti shvataš da su nama brzu prugu od Beograda do Subotice? Znaš, ko nam pravi to? Po Mađari. Kinezi, brate. Kinezi, dobro. Kinezi. Znači, ljudi, vi shvatate da je da Evropska unija, koja je tu, tu bre jebote, evo, pokazujem na sever, ovako ovde. Ovamo je ovde Hrvatska. Tebi još bliže, da. 100 kilometara od mene, Evropska unija, nije napravila smešan projekat, ljudi. Beograd, Subotica, brza pruga, jebote, ljudi. To je smešna lova. To nama treba, jer to nama spaja Beograd, Novi Sad, Suboticu. Beograd, Novi Sad, dva najveća grada, brate, u Srbiji. To odmah znači ekonomija. Manje zagađenja za kojim seru toliko... znači kao na putevima manje saobraćaja, brži flow, ono, krvotok, jebote. Da Evropska unija nije izgradila to, nego da je Kina, brate, došla iz pizde materine i kao došla u Srbiju i povezala Beograd sa Evropskom unijom. Da. Znači, Evropska unija boli ih dupe za nas, boli ih dupe za sve, za išta. I da ti zapravo imaš Kinu koja gradi ključne luka je ključna stvar, brate. Da, putevi ako, sve. Putevi i luke, znači kao ako imaš luku i izgradiš autoput od luke, brate, van države, ti odmah imaš uvoz, izvoz, hleba, čega god hoćeš, jebote. Ja mislim da je možda njima logika ova, da oni ulažu i razvijaju države koje su strateški na bitnim pozicijama i sa velikim populacijama. To je isto, inače, Putin je držao govor na onom nekom ekonomskom forumu. Znaš s kim, brate? Sa predsjednikom Alžira, brate. Da, to je, treba i da njih da spomenemo. Oni su važan deo svega ovoga. Važan deo Alžir, šaha. Alžir je... Rekao,
Alžir je također rekao da će da ulete zajedno sa Burkinom Fasom i Malijem i da ono, ako neko napadne, Niger napoje i njih, znači da, odmah da, da. objavljaju Pritom, rat. Alžir nije mala država, brati. Da, znači, Alžir nije za zajebavanje. I ozbiljno ne vole Francuze sa jako dobrim razlogom. E, i molim te, Borise, da radimo najbolji ratni svih free film vremena, Battle for Algiers. Da, da, dobro, hoćemo da. I to, znaš, oni imaju to, mislim, pazi, ta njihova borba za nezavisnost je bila, mislim, jako ozbiljna stvar. Oni su, u principu, je Francuska prestala da bude kolonijalno carstvo kada su izgubili Alžir. Znaš, to da. Je ono da je morao da proglasi Petu republiku, oni odjednom više nisu to imperija, nego su, evo, samo kao, naš Francuska, i ostale su im neke tako kolonije okolo, Vanuatu, ne znam, ono, i ova Reunion ostrava, neki, neka sića, razumeš. Ali imaju, znaš, imali su i dalje ono što su uspeli da izbore jake ekonomske veze sa tim svojim bivšim kolonijama. Ali Alžir je bukvalno njima promenio istoriju, znaš. Oni su da. Zato pobili ne znam koliko miliona ljudi tamo, ono, bukvalno, znaš. Tako da Alžirci, ono, mrze Francuze, brate, i ono, baš, i obrnuto, se ne lažemo. Da, da, možeš da, da nađeš da zalepiš onaj čuveni, to je lako da se izgoogla kad su Alžirci protestovali ovde u Parizu protiv rata u Alžiru, da su ih pobili francuski što demonstranti, što murija, pobacali ih u Senu i razapeli plakat, ono, ovde ubijamo Arape, znaš. Znači, to je stajalo, ono, to je bilo... Kad je to bilo? To je bilo 50 i neke godine, znači, to ne tako davno, razumeš, i taj plakat je tu stajao danima, ovde davimo Arape, razumeš. Mislim, wow. Ono, evropske vrednosti i to. Može, vrlo lako možeš to da izguluš, ono, imaš i Wikipediju stranu o tome, pa da zalepiš ovaj preko. Da, da, da. Oni, znači, imaju tu kao otvorenu, brate, mržnju jedni prema drugima. Mislim, ovi zato što su izgubili svoje, ono, robove, ovi zato što su bili porobljeni. Da, da, tako da, znaš, oni stvarno hoće tu da ulete i njihov je interes da ulete, a pritom oni imaju vojsku koja je, ono, ozbiljnija i od egipatske i od, ono, znači, verovatno najozbiljnija vojska na tom kontinentu, znaš. I imaju to, ono, podršku, mislim, ono, Rusije i Kine, znaš. I sad je cela priča taj, ono, mislim, kompleksni, jel te, odnos snaga i ta veoma složena šahovska partija, da imaš to Rusiju koja s jedne strane, znači, topi ono zapadnjačko oružje u Ukrajini, s druge strane imaš onaj dogovor o žitu, znaš, koji su oni, koji su Ukrajinci prešili. Da, da, da. Koji se pre svega tiče Afrike, da oni imaju, znači, sada hoće da nađu svoje alternativne puteve da izvoze žito u te zemlje koje, ono, da ne bi, brate, pomrli od gladi. Mm-hmm. I da oni nalaze svoje, ono, načine da to reše koji ne uključuju Ukrajinu, znači ne uključuju, ono, zapadnjačku kontrolu, znaš, svega toga. Tako da imaš da. Ceo taj, ono, mislim, ajde, nadimo se kontinent, ali za sada ovaj francuski deo tog kontinenta, odnosno bivše francuske kolonije, koje se otvoreno okreću protiv svojih dosadašnjih porobljivača i udružuju se u tom smislu i imaju podršku, znaš, to Rusije i Kine. Kine mnogo tiše, Rusije nešto glasnije, zato što je Kina više za ekonomiju, Rusija više za vojsku. Da, znaš, da, da. I to je sada mnogo drugačije nego svi oni pučevi koji su se dešavali tamo, ono, jedan puč mesečno, razumiješ? Pa da, zato što je to, ti pučevi su, bre, bili, bre, digne se, ono, živorac sa vilama, brate, i znaš, ajmo na tenki i bije, ne, da, znaš, jebi ga, da. Jebi ga, živorac završi na nekom, na frižideru, na magnetu, znaš šta, ovde, neke babe koja se ložila na njega i to je sve, mislim. A sad je, ali pritom, izvini, pritom, mnogo je veća razlika sada, zato što ranije kada se to dešavalo dok je bio Sovjetski savez tu, nije bilo Kine, brate, ni tad da. Nije bilo Kine. I upravo je to je ono što je Sovjetskom savezu falilo, zato što Sovjetski savez je bio mnogo nadobudan, mnogo bučan i nadobudan, nekako je bio kao, nije bio sniki, brate. Da, nije ni malo, da ne. Naš, a oni su sve išli vojskom, brate, a Kinezi idu ekonomijom i to je, njima je falila ekonomija Sovjetskom savezu. Mislim da iznese tu, ono, globalnu promenu, jebi ga. Oni su imali ekonomiju za sebe, ali oni su na kraju pred raspadu ulagali nešto, 90, ne znam koliko, možda čak 90% budžeta u vojsku. Ono. Sve je bilo samo da se održaju u toj trci naoružanja, znaš. Da. Tako da je to, a ovde sad imaš prosto te dve stvari, kao Kinezi ulažu mnogo više u ekonomiju nego u vojsku i oni kao buše na taj način, ovi buše na ovaj, znaš. Da. I mnogo je drugačije, znaš, i prosto je nekako, što sam te da kažem, ovde je prošle godine bila priča to kad su Rusi zavrnuli gas, kako ćemo preživeti zimu, znaš, kao hoće li biti zagrejanje,
hoće li biti za, ne znam, bazene, za restorane, za teretane, za prosto funkcionisanje normalno, znaš, kao i mm-hmm. to je nekako, mislim, na kraju se ispostavilo da jeste bilo, ali to je zato što su imali, kažem, nuklearne elektrane. Onda u Nemačkoj ne znam kako su to rešili, znam da im se ekonomija žešće sjebala, ali sada kada u Francuskoj ne bude urana ili ga bude po tržišnim cenama, što njima opet može da slomi ono celu ekonomsku računicu, da odjedno moraju da plaćaju nešto 10 puta više nego što su ga plaćali. Da, da, da. Da, da, ne, o Evropsku nije rekla kao, nema, ovo nije nikakav problem, mi ćemo da uzimamo od Kanade, jesmo uzmano, da, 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 znaš, koliko košta kanadski radnik sa svojim beneficijama. Da, da, brate. Kao 150 ovih koji rukama vade uranijum. Bukvalno, da. Pa mislim, znaš, i Australija proizvodi užasno mnogo uranijuma, ali, znaš, Australijanci ga kopaju, tako da to je mnogo skuplje i sve po redu, znaš. Tako da njima može ozbiljno da se sjebe ekonomija zbog toga, mislim, i šta se onda dešava? Onda se ovde po svim medijima kao, kad ćemo mi da idemo tamo da bombardujemo, razumeš, Niger, ono. To je nekako normalna priča, kao sad se čeka Francuska. Reci mi, ja ne mogu da dođem do informacije iz Francuske. Pa znaš šta, svi su u fazonu kao kad ćemo mi da idemo tamo da štitimo demokratiju. Kao ne, ne, moramo da štitimo demokratiju. Kao ne, brate, morate štititi svoje rudnike uranijuma. Mislim, znaš. Da, da, ali, da. To je priča kao da je to nešto najnormalnije. Kao sad ono, kad ćemo po hlebu, ono, znaš. Mislim, ono, kad ću da usisam, znaš. Na tom nivou, kao sad ono, kao Francuska se čeka da oni kažu šta će da se desi u Nigeru. Znaš, njima je toliko duboko ukopano u svest ta kolonijalna ono, slika sveta, da oni prosto moraju da idu i da nešto bombarduju po Africi da bi obezbedili kao tamo demokratiju, odnosno svoje resurse naše. I ovde to jako da. Malo ko dovodi u pitanje, kao šta ćemo bre mi u Nigeru, jebate, kao šta mi ima da idemo da bombardujemo neki Niger sad, ono, šta se nas tiče, jebate, znaš. Meni je to divno, zato što ti imaš, brate, zato što ti imaš šizofreno društvo koje bukvalno govore kako je kao najveće nasleđe ljudske civilizacije je demokratija. I mi trebamo, i mi zato da bi smo imali da čitamo o demokratiji novine, da bi imali svetla, moramo da bombardujemo ljude. Bombardujemo Niger, da. Bombardujemo Niger koji ne želi, znači ti si kao demokrata koji ne želi otvoreno da neko drugi ima izbor. Da neće demokratiju. Pa zato što je ta demokratija, brate, skopčana sa jako još dubljim, ako ne ono, rasizmom, koji podrazumeva da ti ljudi tamo ne znaju da odaberu sebi kako treba, brate, glupi su, ono, zaostali, nazadni, ono, češu da, se da, kopljem da. Po dupetu, razumeš, mislim, crni su i sve. Da, I da, to da. Ti je kao, ne mogu oni još da to sami shvate i neće moći nikada, moramo mi da im objasnimo šta je dobro za njih, znaš. Pa mislim, koliko da, si da, takvih da, da. Ono priču čuo, jebote, kod nas u Srbiji, kao mi, brate, ne znamo, mnogo smo glupi, mnogo smo nesposobni i korumpirani, znaš. Da, da, da. Znaš, mora neko da dođe, evo, da nam objasni neki evropski komesar šta je za naše ono dobro, znaš. Mislim, ali da, to mi je ludilo. To je, a brate, to, ja sam godinama gledam vesti. Ja sam godinama, znaš, kao sediš, gledaš vesti, ovako, i sad kao ide, ne znam, no, u Valjevo, kao je pronađena, ne znam, mladunče, medveda, i onda kao, i kao, i onda, evropski komesar za nek von Schleuben, i kao je izjavio vezano za Srbiju, i neki lik kao, Srbija mora da shvati da, i kao, i ti kao, i ti sad nekako sediš, ono, zavaljen, brate, razgaćen, i gledaš to, i kao nekako, kao ne kapiraš da gledaš kretena nekog koji nije bio ovde, koji ne zna niš, koji tebi govori kako, kao, Srbi trebaju da nose roze šešire i da treba, znači kao, trebaju da imaju tri ruke, nos treba da im je ovde, dupe trebate staviti na rame i ti kao, samo slušaš to na vestima kao da je normalno. Da tebi neko priča kako tebi treba društvo. Jako je čudno da smo prihvatili da uopšte gledamo vesti o tome. Pa dobro, zašto su sve vesti jebate ono u stranoj, kao u stranom vlasništvu. Znaš, i ti sad 23 godine unazad ti neko priča svaki dan kao mnogo si, brate, glupi, ružan i prljavi, ono, smrditi iz usta i noge ne pereš. Kao, vidi se, bre, na šta ličiš, gde si krenuo ti takav u Evropu? Ti si kao, oj, evo te stvarno, ono, vidi me na šta liči. Znaš. I kao, ne znaš, pa da. I jako retko se da ono nađe neko, mislim, koliko si ti puta čuo
od ljudi oko sebe, da ne pričamo ono u novinama razne, ono Biljana Srbljanović i Teofili Pančić, da su ono pričali kako su nas bombardovali za naše dobro, brate. Za ono, nas su bombardovali, smo mi, eto kao, znači oni su nama teli da pomognu time što... Da. Jebote. E, u Africi ti je to isto tako, samo u proteklih, kažem, 500 godina. Tamo je to pustilo mnogo dublje korenje. Da, se to tiče... Ne mogu da zamislim, tiče. Brate, koja je to kompleks, ono... Kazi, jebote, kao nas su ono tako jebu, ono to 20 godina, da kažeš, ajde, možda 30 i nešto, ako ćeš da računaš od raspada Jugoslavije. Ovaj, razlika je, recimo, 90-ih, što su to pričali o nama s polja, a kao naš Sloba je to još držao, kao ajde, nećemo mi baš da seremo po nama. Da. Nezavisne novine jesu, ali kao barem režimske nisu, a onda posle 5. oktobra su i režimske krenule, kao jeste, vrate, glupi da, smo da. I ružni, znaš. I da, ovaj, da, da. To je, ali naš, u Africi je to tako, ono, jebote, kao pola milijuna ima unazad, tako da, znaš, to što su se oni konačno, ono, digli da nešto rešavaju, nadamo se uspešno, ovaj, je naš ogromna stvar, kao, mislim, da, i, da, da. Naš, zanimljivo je tu kao reći da je Jugoslavija dok je bila cela, jel te, jako učestvovala, mislim, kroz svoje nesvrstane i kroz direktnu vojnu, ekonomsku podršku i tako dalje, su oni pomagali, na primjer, alžirskom ustanku. Da! Su, na primjer, zamrzeli onako. Su nas zamrzeli, tako da, je. Da. Ako mislite ljudi da nas vole, kao da, da. To je kao... pomogao najvećoj, najbitnijoj, najbližoj francuskoj koloniji, najbliže njihovo more Borise im je uzeo. Da, brate, da. More. Njihovu Crnu Goru, da. Njihovu Crnu Goru. I to Crnogoretinu, čoveče. Da, koja je ono 5 puta veća od Francuske, da. Da, im je Tito je pomogao da... Nje. Da. Pa, znaš, možda čak i odsudnom podrškom. Evo, pozivamo ljude ko hoće da čita o tome, znači pomoć Jugoslavije Alžirskom ratu za nezavisnost. I uopšte pomoć ono koje nesvrstane koje su ono pružili jedni drugima u smislu tog antikolonijalnog oslobođenja i emancipacije, znaš. Da. Naravno da je to jako slojevita priča, sad neki će ti reći da je to sponzorisao Zapad, da su oni zapravo hteli da oslabe Sovjetski savez, znaš, puno tu ima aspekata te cele situacije, ali je činjenica da je tu Tito bio onako ikona, brate, afričkim zemljama, a i mnogim latinskim zemljama, zato što su oni videli te nesvrstane kao neki put ka slobodi, znaš, kao neko koji ih ono, mislim, koliko pa, je... Pa dobro, ali pazi, ne, jeste, ogromna je bila kulturna saradnja, mislim, razmena je bila ludilo, brate, ali meni je više, mislim, meni je to više bilo kao, meni je to bulje zato što nije bilo vojno, nije bilo zapravo potpuno ekonomski, nije bilo integrisano, i onda nije se nosilo sa... Pa na šta, nosilo se koliko se moglo, ali treba da uzmeš u obzir koliko Jugoslavija objektivno imala snage tada, ne tako mnogo. Da. Mnogo su oni više pričali i kurčili se nego što su imali stvarno. Drugo, znaš, što su morali oni da se štite, jebi ga. Treće, što, znaš, ta društva bila katastrofalno nerazvijena, mislim, koliko je naših fabrika njima gradilo to i struju i puteve i sve po redu, znaš, mislim, njih su zapadnjaci držali bukvalno na nivou ono civilizacijsko... Plemensko. Pa to, 12. vek, ono, znači, bilo je to kao kopamo naše rudnike, ovo ostalo, znaš, ono, zemljani putevi, mislim, nemaš pristup vodi, nemaš ništa, ono, tako da, znaš... E, samo, samo još... Trebalo da se to, ono... Da, ali samo još jedno, i ovo ne smem da zaboravim. Zato što ja uvek, Borise, imam kao nekakvu kao dozu rezerve i poštovanja prema kapitalistima. Poput, na primjer, te kompanije Oreo ili francuskog establishmenta. Ili... Oreo. Oreo. Ovej, Orao. Crn spolja beo iznutra. A, bravo, crn spolja iznutra beo. Zovemo ih Oreo. Ovej. E, uglavnom, zato što ja imam trip kao da zapravo kao ozbiljni kapitalisti, znači ljudi koji stvarno vode računa u Excelu, da nekako kao oni imaju strateško razmišljanje na makar 10 godina. A ispostavlja se da nemaju, brate. Da ti kao, zato što, pazi, ti imaš Francusku, koja je, brate, stvarno nije za zajebavanje ekonomska sila. Pa nije, da. Znači, stvarno je veoma, veoma ozbiljna država. I čija trećina struje dolazi iz jedne države u kojoj su oni dopustili puč. Znači,
i uspešan. Vidjet ćemo u stvari, vidjet ćemo kakav će biti. Ali meni je fascinantno da ti, na primjer, ne uzmeš 10% kolača iz Nigera i vratiš ga u Niger da bi držao ljude malo zadovoljno. Malo! E, vrate, ne. To ne. Mi je neverovatno da ti moraš i 10, da ćeš ti uzeti i 10% po cenu da pukne sve. I pukne sve. Ne, kao, što, to gde je... ti je Excel, retardu? Gde ti je Excel? Otpustite ih sve u tom oreu, brate. Kao ljudi loše vode biznis. Mi se sad pričam kao zli kapitalista. Ja, brate, da vodim tu firmu, da ne vodim. Neko da sam neko relevantan bi bio kao, brate, dovedite mi da mu odsečem glave svima. Izgubili ste Niger, jeste vi normalni. Vidi, to ti je ono jedno od onih kontradikcija kapitalizma i zašto će stvar jednog dana propasti zbog tih ono unutrašnjih sukoba. Sad, šta ti imaš tu kao problem? Imaš problem da ti, ako si francuska ekonomija, znači koja je nešto šesta ili sedma ili ne znam, osma u svetu, ali pri vrhu je svakako prvih deset, ti se takmičiš sa drugim zapadnjačkim ekonomijama, razumeš? Znači, ti se takmičiš sad ono donekle i sa Amerikom i sa Velikom Britanijom i sa Nemačkom. I ti tu moraš da se, ono, trebaju ti svi... Treba ti 10%. Poživi. Treba ti 10%. Treba ti i 10%. I oni se takmiče sa tobom. I oni svojih kolonija, razumeš, sisaju, ono, brate, iz oka, razumeš. Znači, i ti ne možeš sada da budeš... mislim, i Marks i David Harvey su pričali i pisali o tome, da ti ako hoćeš da si dobar kapitalista, da planiraš ono na duže staze, da imaš kenzijansku ekonomiju kao što je bila posle Drugog svetskog rata, da su ti radnici zadovoljni i ti da se bogatiš, ti ćeš imati manje novca da uložiš u razvijanje, u kao prestiž, u reklamu. R&D, znači, da. U R&D, da. Znači imaćeš manje i onda ćeš da zaostaneš i da ispadneš iz te trke. Znači ti moraš bukvalno da tlačiš svoje ljude maksimalno mnogo da bi ostao uopšte u toj trci. Znači to je ono ta koerzija kao kapitalističkih sila. A kako se, kako se ne nađe cela ta mafija odvratna? Na nekom ostrvu, brate, ovo ja im predlažem, da se nađete svi na jednom ostrvu, Epstinovom ostrvu, pojebete gomilu ono Ukrajinki i ne znam koga god hoćete i onda sedite... Sad im je sveže pala cena, da. Da, brate, evo, Srbija šalje ćevape, da se krka i onda dok žderete ćevape dobre, dogovorite se kao svi, kako se, znaš kad se nameštaju cena na svetskom nivou, pa, da. Nađite se i kažete kao, slušajte ljudi, ova trka, aj se sad trkamo, ali 10% sporije, da bi mogli da se trkamo. Pa ne možeš to. Ne možeš to zato što imaš ono neku Kinu s druge strane i neku Rusiju koja neće, brate, da se dogovori, nego su u fazonu, znaš, mi cepamo i sve snage. Cepamo i sve snage. A te kako su pukli, jedno čekam. Pa da, znaš, jedno zato što, a zato što ti je kao, zašto, u čemu je stvar? Ti imaš tu kao kapitalističku ekonomiju kao takvu koja mora da se širi, znači mora da raste. Ti moraš stalno da dižeš proizvodnju, stalno da prodaješ više, stalno da zarađuješ više, za to ti treba više resursa. Znači ti moraš da se širiš, razumeš? I tu ti je Rusija onda kao neka ogroman ono bazen resursa, prosto potrebna. Ti treba da ono dođeš do te Rusije, treba da dođeš do Sibira, znaš. Da. Rusi to naravno znaju, nisu glupi, oni kao neće to da dozvole. Tako da ti imaš te ljude koji neće da se dogovore na globalnom planu i ne mogu da se dogovore zato što bi krenuli da se sudaraju, krenuli bi između sebe da ratuju. Mislim, to je prvi svetski rat na kraju, znaš. Da, kao da, sukup kapitalističkih sila koje su krenule da se ono taru jedno od drugu, nemaš više gde da rasteš, znači mora da pukne, znaš. Da, i da, zato da. Oni ne mogu da se dogovore ni na nivou kompanija, ni na nivou država, znaš. I zato će cijela stvar da pukne kao što je, nadamo se, i krenulo da puca, znaš. Da. I to ti je negde sad kao što kažeš, kako jedna ozbiljna Francuska koja ima ono istoriju, mislim, što je ekonomsku, što vojnu, što kolonijalnu iza sebe, kako mogu da dozvole da im isklizne iz prstiju jedan Niger? Pa mogu, jebi ga, zato što kao Kina tamo ulaže već koliko dugo, Rusija šalja ono Wagner, mislim, već neko vreme. Znaš, da. Stvaraju se okolnosti ono, da se stvari okrenu protiv njih. Ništa, hvala što ste nas gledali, pratimo situaciju u Nigeru i pratite Borisa, pričamo, na... Da, pričamo o bici za Alžir, ono, uskoro. Da. Uskoro pričamo o bici za Alžir. Neko je isto tražio komentaru da više pričamo o ovom, jebote, zaboravili smo. Ne Westworld, nego Jesus Christ, ono što smo obećali. Soylent Green, ne mogu se setim. Pogledat ćemo, pokrićemo. Pratite Borisa na Paris in Person page Facebooku, Instagramu Paris in Person. Za mene imate linkove svuda.
Vidimo se uskoro, ćao.